gledaš ovaj auto, si realan, ti plakat će Kimi's gang. I kako ti nije žao, a žao kako mi možeš to da nam uradiš? Ovde i evo, pokisok, evo. Zašto ideš od mene, zašto, zašto? Pišem ti još jednu pesmu, sad smo opet na početku. Mislio sam da ovaj dan nikad neće doći. A ja se ne... ti misliš da se ja zezam? Ja vreme, majke mi ti kažu. Ja se sad ne zezam i meni je stvarno žao. Ali ozbiljno ti kažem, ne zajebam se, meni je teško da se odvojim od ovog auta. Ljudi, napušta nas. Osjećam, ali stvarno, da deo mene ovim odlaskom ovog auta kao da gubim deo sebe. Znate koliko mi je žao, jer toliko je neko uspomena sam proživao s ovim autom. Mislim da je vreme za nove korake, za novi put. Sam se vezao. Idem sada da ga operem i onda ću vam reći više informacija. Idem na mesto. Ja prvu noć, kad ga ne budem imao zvanično, ono, da nije kod mene, ja mislim da ću ja zaplakat. Sad sam. Da, još to. Budi iskren. A planiram da ljudi koji su bili deo ovog auta, koji su znali prvi da ću ga kupiti, koji su se vozali, koji su bili, ima će isto nedostajati ovaj auto, da napravim poseban video gde će se oni svi oprostiti od ovog auta, pozdraviti se, poljubiti ga. Nalazimo se na mestu gde sam napravio prvu sliku ovim automobilom. Budi mi toliko nekih naviranja, uspomena, stvari, prelepi koji su mi se desili. Mnogo mi je žao, ali sam odlučio da je vreme da moj prelepi BMW X6 ide u ruke nekog drugog. Ovaj video sam odlučio da bude moj rastanak i da svi zajedno, vi i ja, se oprostimo od njega. I stavite svi jedno srcu lence u komentar. Sa ovog mesta sam slikao sliku bio. Vreme je da ga zamenim. Bio uz mene ovih, ne znam, poslednjih, ne znam ja koliko je prošlo, možda i 2 godine. I sa mnom proživeo mnoge lepe trenutke, ali mislim da je vreme za dalje. 3, 2, 1, bum! Gde ste pošli? Tako je, Kimi's gang popadao, pa oni umrli. Ovaj video je omogućen od strane World of Warships. Ukoliko živite ispod kamena, pa još uvek niste čuli, World of Warships je najjača igrica u kojoj imate pucanje, eksplozije, brodove, toliko zanimljivih predela, mora. Trenutno slave svoj 7. rođendan, tako da i ovom prilikom ja želim da im čestitam i da im se zahvalim što sponzoriš ovaj video. U ovoj multiplayer igrici možeš da biraš između 500 različitih brodova i sami možete da vidite kako igrica izgleda, grafika, sve izgleda brutalno. Ako se registrujete pomoću linka u opisu, dobijete specijalni paket u vrednosti od 25 €. Alo, sredio vam, brat. U paketu dobijete 200 doubloonsa, 2 miliona kredita, moćan tier 3 brod, 6 skill commander pointsa, kao i 7 dana premium akaunta. I umjesto da ja njima dam poklon, oni mi daju poklon za njihov rođendan. Srećan još jednom rođendan, World of Warships. Igrica je dostupna na PC-u kao i na svim konzolama. A šta čekate, brzo, prvi link u opisu. Hvala World of Warshipsu koji podržavaju moj kanal, kao i hvala vama zato što podržavate mene prvim linkom u opisu. Ko skine neka šalje screenshot, a mi idemo dalje da operemo. Pozdravim sa njim i da obiđe mesta koja su, mi kažem, bude uspomene ovim automobilom. Nisam jedini kome žao, evo i nebo je počelo da plače. Pa ne, počinje kiš. Da. Vidimo se, ovo je posljednji put da me vidite u ovom autu. Pozdrav. Ćao. Evo i Bog plače. Ja idem da operem auto jer treba nešto. Želim da vam pokažem mesto na koje sam u mladosti odvodio devojke. Zato što je mnogo romantično i cool i možete da budete u kolima i odvedete devojku tu i nema šanse da je ne smuvat. Sad će brat da vam pokaže to mesto. Naravno, posle ovog videa više neću moći da idem na to mesto. Već si ispalio, morat ću smislim neko novo. Ali za vas je okej, razumeš, zato što vaše devojke ne gledaju te videe, jel tako? Važi, važi, ne gledaju. Odvedete devojku, popnite se na krov ako imate ovako prelep šibek. Vidite, možete da otvorite, izađete na krov i sednete. Ona tu, vi ovde i evo, pokisok, evo. Zašto ideš od mene? Zašto? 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 Sa njim sam obišao pola Evrope, to niste ni znali, nisam snimao, nego sam ono samo išao sa nervozan i bog nas. A ovo udaljilo je ovo, ovo je Genix.
Ulazimo mi ovde da ja pokažem romantično mesto, da kaže kao što je lep kraj, on se ovo napalio. Bukvalno kad samo sam u glavi, kad stavim da je ovo jedno od poslednjih vožnji mog auta, ono ja ne znam. Ti ćeš biti u poslednjoj, ti se već vozio, ti ne moraš da budeš u videu koji snimam, koji želim da snimim, da se svi oproste koji su bili deo auta. Kiša je pa pogled ne izgleda lepo toliko sad, ali noću, iz kraja, čim su zatvorili, vjerojatno je to bio problem. Parkiraš, otvoriš mu onaj gore, on i sednete na njega. Ja legnem na njega i žensko legne na njega. Ovde ću sad postaviti neke uspomene. Koja vama je uspomena s ovim automobilom i najlepši deo nekog videa? Meni se ovde, ja sam ovde izdvojio neke od uspomena s ovim automobilom. Smeš se da govi. Pa šta se smiješ? Udario sam ga, ajde. Sada se bijem. Ajde. Novi kupac, da li da ga snimim kad bude trebalo? Neću da ga snimim. Budeš li ga nešto? A ja ću se osjećati i dalje da je kao moj to auto. Kad ga bude imao neko drugi. Brate, ja sam onda bolestan. Jesi tako ponavljeno, jel da? Da. Ljudi moji, u meni dalje postoji ta neka dilema, da li da provam, da li ne, zato što sam se vezao za auto, znači mi cool je i otkud znam, ono, top mi je. I odlučio sam da, ovo je bilo iznenađenje koje vam nisam rekao do sada, ali ko će mi bolje razrešiti tu dilemu od Kimija! Danas večera sa nama tu Kimi's Life, brate moj. Ljubi brat. Pa gde si bre ti? Evo brate moj. Večerašnji gost Kimi u emisiji Kimi's Time, posljednjoj emisiji u ovom automobilu. Dobrodošao brate moj, ljubi te brat. Bolje te našao. Hvala ti što si tu. Bolje te našao da si mi živi zdravo. Nema na čemu brate. Ovako, ti si večerašnji gost, da te pitamo odmah brate, što si prodao ti, što prodaješ ovaj auto? Jesi realan ti, plakaće Kimi's Gang. A znam brate, ali jebi ga, imam ga već 2 godine, ono malo mi je, hoću da zamenim. A dobro brate, znam, ali brate, kako ti nije žao? A žao mi. Kako možeš to da nam uradiš, jesi realan? Žao mi je brate stvarno, ali jebi ga, mislim da je vreme za dalje, na neki novi korak. Ja ne znam kako ti imaš srce, ja stvarno ne znam kako ti imaš srce da nam ovako nešto radiš, ali svakako ti si večerašnji gost Kimi's Time-a, a ovo je bilo jedino pitanje koje imam za tebe, zato što nas to jednostavno muči. Inače sam im i ja dovoljan, ovom mom Kimi's Gang-u, a kad nas je dvojica poludeće, razumeš, i jedva jednog mene izdržavaju, još sad treba tebe. Brate, nije to malo previše? Pa brate, jebi ga, ono, nek nas trpe. Na, kapiram brate, sve te razumem, ono, a reci ti mi što si ti degenerir? Brate, jebi. Što se ono, gubiš ti po YouTube-u i to? Rodio sam se. Što je ono, kao, snimaš neke klipove, šta? Ne, brate, rodio sam se iskreno tako, ako mi veruješ. A, jesi normalan ti, ono, nisi ti baš zdrav? A? Ako, malo brate, ono, šta pa? Deleš mi nekako malo, brate, nekako mi deleš namazano, a? Zajeban si ti, zajeban si, a? Pa brate, ko tebe kamenom... A mnogo si brate dobar, šmeker i to sve, aaa, znam brate, znam sve, pa. Pa priča se, priča se. Ja, čuo sam sve brate, čuo sam sve. Znam i ja za tebe. Ali dobro, već si počeo da smaraš brate, tako da ako bi me pustio da se poslednji put provozam sa svojom ekipom, hvala ti puno što si bio deo gost, što si nam odgovorio na ovo pitanje, ali sad možda ideš brate. Okej brate, ljubite brata, ali sad možda ideš, čao brate. Vidimo se. Ćao, bro. Pozdravi mamu, pozdrav. Ćao, brate, vidimo se. Ljudi moji, to je bio Kimi. Mi idemo sad da pogledamo automobil koji, hvala Kimi u bratu, najjači lik. Najjači lik, brate, majke mi moje, najjači lik. Mi idemo sada da pogledamo taj automobil koji ću možda kupiti, još uvek kažem, još uvek ne znam. Želim da se posljednji put, i to su stvari koje mi mnogo će mi nedostajati, a to su noćne vožnje ovim automobilom, muzikica, napolju je neka kiša ceo dan, jer i nebo plače zato što ovaj auto više neće biti u mom vlasništvu. Nažalost, tako je kako je, vreme je, jebi ga,
ali zato niko ne može da mi zabrani da poslednje noći se provozam u njemu, gradom, oslušam muzikicu, pređem mostove reke, pustim neku omiljenu pesmicu, šta drugo da kažem. Idemo sad do tog mestašca. Brate, ljudi, meni malo fali iskreno. Ako ovaj video budimo 30.000 lajkova, neću prodati auto. Eto! Znate koliko? Zato što mi je žao i zato što želim da ga ne prodam. Ne znam kako to da vam objasnim. Ali sam iz fazona, ono, dosta je bio kod mene. Neka malo i neko drugi uživa u njemu. Prelep auto, mnogo mi je žao. Ovaj video je sačinjen i od nekih tužnih momenata, ali nekako i novih početaka i novih stvari, zar ne? Meni sad prija, ja sada ću da pustim par pesmica koje pustim tako noću kad se vozim, kad se ono, kad da zablejim, otku znam. Pošto je nekako tužna noć i meni je, i ja sam malo tužan zbog toga što auto mi odlazi, pustit ću ovu pesmu koju jako gotim. Puštamo pesmu koju da uživam malo. Nek te mesec poluprazan podsjeću na mene, prirogu sam sam i tražim deo sebe. Nek te mesec poluprazan podsjeću na mene, prirogu sam sam i tražim deo sebe. Mene sunce podsjeću na te. Pišem ti još jednu pesmu, sad smo opet na početku. Vi možda mislite da se ja sprdam, ali meni je stvarno žao. Meni je stvarno žao. Ja se vezao, dugo ga imam. Sreću, mama, postao sam preskup, al skupo plaćamo sve. Ne vidim isto kao prije nju, a reci zašto me zoveš, kad naše samo je problem, moj put ako je proklet, ajde znamo se bolje. Zato nek ode sve, i zovi kišu da mi pljušti. Ne smijem da pogledam šta pišu, tužne note na klaviru, što podsjećaju na kišu. Kada znam da se vozim među poslednjim putevima u ovom autu, ono, žao mi, brate, znam, ne volim da se vezam za stvari, nisam verovao da će mi biti žao, ali mi je žao. I čak treba novi kupac, treba bukvalno da mu ga dam, a ja još uvijek nisam siguran da hoću. Ne bi to pare! Žao mi je, znači nije do para. Jel vam žao? Priznajte, sise, jel vama žao? A znam da vam je žao, brate, ako ste mi ikad voljeli ovolicko, ako ste uživali ovolicko u bilo kom ovom videu, u nekoj emisiji Kimi's Time, šta god, znam da vam je žao, brate. Možete da lažete koliko hoćete. Nemoj da se brineš, bebe, tu sam. Savte rado, gajde slupan. I da li stvarno želiš ljubav? Bežim od toga ko od punta. Oni nikad neće priznati koliko gengi jak. Svi bi radije kopirali, no imali svoj vibe. A šta Azije? Na polju je minus, ona gola na terasije. I s njom su svuda egzotiče destinacije. Velo, velo, usijano celo. Kero ju igrić, jednom dana popularan kao pilić. To što građam note ne znači da nisam real. Svati kako hoćeš, ali gotta be the bills. Ljudi, pogledao sam svoj potencijalni budući auto. Mogu da kažem da je brutalan, ali da to nije ovaj auto. Uvijek razmišljam, svidjelo mi se dosta stvari oko tog drugog, novog, potencijalnog auta. Ako budem ga imao, znaćete, ako ne, isto ćete znati. Nadam se da ste se oprostili, lepo šta ste uživali. Skinite igricu prvim linkom u opisu da igramo zajedno, šaljite screenshot da se družimo. Hvala vama što ste odgledali ovaj video do kraja, mi se uskoro vidimo u novom videu, a to će biti opraštanje ljudi koji su bili deo ovog YouTube kanala kao Yoga automobila sa ovim automobilom i da kažu poslednji pozdrav. I meni je stvarno žao. Vidimo se i volim vas puno i hvala vam na svemu i hvala vam još jednom, vidimo se, laku noć, moj Kimi's Gang.